Naš današnji gost je Savo Manojlović, čest gost ekoloških protesta, ali i naslovnih strana režimskih tabloida. Današnja poseta Nišu vezana je za istinu o zagađenju. Dobar dan, gospodine Manojloviću. Dobar dan, hvala na pozivu. Šta je vaša akcija Istina o zagađenju? Vi ste danas postavljali QR kodove i postavljat ćete širom juga Srbije. Tako i širom cele Srbije. Znači, da, 25 koliko? Da, preko 20-25 gradova u samoj Srbiji. Znači, građani imaju mogućnost da preko QR koda, dakle, koji će skenirati, vide, znači, u tom momentu koji je stepen zagađenja. Mislimo da je ta vrsta informisanosti vrlo bitna i napomenuo bih da prosto tim pitanjem zagađenja samo Kreni promeni se bavio, slušajući stručnjake i druge organizacije su davale takođe veliki doprinos. Dakle, mi smo i do sada u tom segmentu izlazili sa nekim vrlo konkretnim rešenjima. Jedan je bio svojevremeno i zahtev kada smo tražili informacije od javnog značaja i izvodili performanse ispred vlade vezano za postavljanje prečišćivača na fabrici, na Kostolcu. Dakle, zatim smo imali konkretan predlog za koliko povećati budžet za mala kućna ložišta, objašnjavajući zašto je to mnogo efikasnije od električnih automobila, zašto to mnogo više smanjuje zagađenje, što je takođe vlada usvojila. I sada smo imali konkretne akcije gde smo ukazivali zašto RTS mora da emituje, što on sada periodično i radi, iako se nije odredio da li će to postati redovan deo njegovog informativnog programa, kada je stepen zagađenja, znači, visok. Korisno je da se građani informišu kako bi znali da li im je ugroženo zdravlje i bezbednost kada izlaze na ulicu. Dakle, oni će na tim QR kodovima, na tim bilbordima širom Srbije očitavati, pretpostavljam, PM čestice, ostale o... Tako je. I moći će da vide. To jeste neka vrsta i pritiska na donosioce odluka. Moje mišljenje je pozitivnog pritiska. Mi sada imamo situaciju da je juče konačno usvojen, dakle, program vlade Srbije za naredni period, znači za faktički ovu deceniju, koji se tiče zagađenja vazduha. I to jeste neko pitanje koje mi stvarno moramo sistemski da rešavamo i rešavamo ga tako što dajemo konkretna rešenja, dakle, ne sedimo, ne kukamo, dajemo vrlo konkretna rešenja i smatramo da je to bitno pitanje zato što preko 10.000 ljudi u Srbiji umre povodom tog pitanja. Ja nisam neko ko se razume u zagađenje, ali sam neko ko voli da sluša stručnjake koji se razumeju u tu oblast i da onda zajedno sa timom predlaži konkretna pravna rešenja na koji način se to može suzbiti. Mi smo kao medijska kuća postavili takođe merače zagađenja u gradovima na jugu Srbije. To se očitava na sajtu svakog dana u realnom vremenu. Nismo dobili nikakve reakcije do sada. Mislite li da priča o zagađenju može da dođe do nekih bliskih konkretnih rešenja ili je svi tretiraju kao problem koji ćemo tek rešavati? Nevidljivi problem, tako da kažem. Ajde ovako, znači, iako su dijametralno suprotne stvari ste izrekli, one su opet na neki određeni način kompatibilne, iako to zvuči kao svojevrsni paradoks. Ali tačno je, znači, problem zagađenja, prvo, periodičan je, uglavnom se tiče zimskih meseci, nije tako lako vidljiv, zagađen vazduh je tihi ubica, on odnese preko 10.000 života, ali to je onako na dugi rok. Znači, ne vide se posledice odmah, ne postoji ta urgentnost kada se ljudi organizuju, ali istovremeno prethodne akcije pokazuju da ako priđete i krenete da sistemski rešavate ovaj problem, znate, do pre 5 godina niko se nije bavio ovim pitanjem. I u tom smislu i brojni pojedinci i organizacije pored naše, i vi kao mediji i vaše druge kolege novinari koji su radili, oni su radili dobru stvar. Dakle, činjenica je da sada na Kostolcu imamo taj prečišćivač vazduha i da je neko skretao pažnju na to. Da li se to dešava odmah? Ti prečišćivači su jako skupi, dakle, potrebno je da prođu sigurno tenderi. Jednom je bila izdvojena nabavka, nabavljen je, pa nije mogao da se postavi. Dakle, to i jesu komplikovane sistemske stvari. Ne može se doći do rešenja odmah, ali imate onu kinesku mudrost, najbolji trenutak za rešavanje tog problema bio je pre 100 godina, drugi najbolji trenutak je sada.
I ja mislim da je moguće, ako imate kvalitetna rešenja, da ih predlažete. Sada treba napadati taj program za zaštitu životne sredine, uslovno rečeno napadati. Znači, mi kao građani moramo to da guramo na kao jednu od visokih lista prioriteta. Ja sam siguran da veliki broj ljudi razmišlja da ode u zemlje, pored ostalog, zašto? Zašto bi on živeo u zemlji koja ima loše zagađenje? Da, to sam htio da vas pitam, da li je zdrav vazduh skup i kako od građana napraviti saveznike u ovoj borbi? Dakle, od građana treba napraviti saveznike upravo tako, konkretnim rešenjima, uključiti ih, objasniti da to uslovno rečeno nije, kada kažete politička, nije partijska borba, znači. Ovo je u interesu zaista svakog, ovo je u interesu i bilo kog ministra, i premijera, i predsednika, i mogu oni da se ljute na ljude zato što ističu problem i zato što onda to doživljavaju kao kritiku. Ja mislim da vrhunski patriotizam jeste da vi iznosite rešenja i da ukazujete šta nije dobro, ali i da kažete kako ćete to da popravite. Dakle, ja mislim da je to vrhunski patriotizam i da je to u interesu svih. I ja pozivam, dakle, sve građane, kad god postoji peticija Kreni promeni, bez bilo kakvih razlika, da je potpisuju, dakle, bez obzira da li glasaju za vlast ili opoziciju. Kad je takav konkretan problem, neka izađu na protest vezano za to. Zašto? Da bi izvršili pritisak na vlast da promeni tu stvar i da imamo bolji vazduh, kao i povodom drugih pitanja kojima se bavimo. Znači, na taj način vi imate bolje i uređeno društvo. Pitanje o finansiranju same akcije često ste meta napada zbog finansiranja iz fondova. Ko je finansirao ovu akciju konkretno? Znači, vezano za ovo, da. Dakle, zagađenje. Znači, mi smo za bilborde tražili od građana da konkurišu, dakle, da sakupimo 3000 i, ja mislim, 465 evra, dakle, da se pokriju Beograd i Niš sa bilbordima. Ostalih 25 gradova je pokriveno tako što su ljudi daju ili svoje privatne površine, ili apliciramo za javne površine. Zašto smo se za Beograd odlučili za ovu skuplju varijantu? Pre dve godine, ne znam da li se ljudi sećaju, mi smo tada bilbord, dakle, koji smo mi napravili, mi postavili, taj bilbord je bio ukraden. Ispostavilo se da ga je ukrala faktički javno-komunalno preduzeće, iako su prvo negirali. Sekretarijat ne je negirao da ima veze s time. Na kraju se ispostavilo da su oni to uradili kada smo stvar prijavili policiji i kada smo videli snimke. Mi se i dan danas sudimo, dakle, suštinski sa jednim nivoom lokalne samouprave, znači na nivou grada Beograda, jer je probao da kaže ne postoji problem tako što to je kao da razbijete ogledalo. Znači, nije ogledalo krivo ako je lice ružno. Nisu pluća koja mere zagađenje kriva ako je loš vazduh. I do dana danas mi ne možemo da dobijemo dozvolu za Beograd. Znači, mi smo od građana tražili i danas smo, dakle, pustili preko, znači, naših platformi, ljudi koji potpisuju naše peticije znaju, znači, dobit će mail i pozivam sve građane da tim malim donacijama utiču na ovaj problem. Što se tiče, znači, fondova, to je prilično transparentno i kad god se radi neki edukativni program, znači, to što se aplicira, za to se dobije novac. Ali ta priča vlasti, da su protesti organizovani zato što neko plaća iz inostranstva. To su znači tvrdnje. Ili je policija i ministar policije koji to tvrdi, odnosno bivši ministar policije to tvrdio, sadašnji direktor bije nesposobni, ako vi dozvoljavate da se neko finansira iz inostranstva da bi vam pravio proteste. I govori na kraju krajeva o samoj toj vlasti. Premijerka Srbije je znači neko ko dolazi iz nevladinog sektora. Moj doživljaj je da kada dobijate stipendiju ili, znači, radite na nekom projektu, neko plaća vaše stručno znanje. Ako je njen doživljaj, znači, da to neko plaća vas da izdajete sopstvenu zemlju ili da ste koruptivni, ja mislim da svako polazi zapravo od sebe i svog iskustva lično. Vi ste čest gost, uslovno rečeno, REM-a, odnosno bili ste nekoliko puta, REM je u štrajku.
Da li ste razmišljali da ih podržite i kakav je vaš odnos prema toj njihovoj akciji? Pa ja sam video da je REM izjavio da oni sada će prestati da rade svoj posao u skladu sa zakonom. Ali ja mislim da se ništa neće promeniti zato što ja mislim da REM nikada nije do sada radio bilo šta u skladu sa zakonom. Tako da neće se ništa promeniti. Dakle. To je samo možda... Mi se iznenadili dosta kreativno, možemo reći. Pa dobro, ja mislim da to jeste neki manir. Ja mislim da je to odgovor na ovo što su radili N1 i Nova S, koji su na jedan način uputili poruku obustavom svog programa, što su opet one komercijalne televizije, a ovde imate javne institucije koje plaćaju građani i koje sad kažu mi nećemo raditi posao, mi smo se naljutili, ali to jeste manir, to jeste neki potpis Bebe Popovića, dakle, bilo koje smo mogli da viđemo u Crnoj Gori, bilo u Srbiji, svih ovih, to je kada neko nešto napravi, vi onda napravite sličnu stvar kako biste obesmislili. To znači, ako opozicija u parlamentu podnese zahtev za anketne odbore, to je uglavnom instrument po pravilu opozicije kad treba da se izvrši kontrola izvršne vlasti, onda vlast to isto uradi za opoziciju da obesmisli. Ako vama opozicioni poslanik štrajkuje glađu, vi imate poslanika iz vladajuće stranke koga poslaju naprediti za ministra da takođe štrajkuje glađu. Ako se neko žali da progone novinare, kao što smo imali slučajeve i ubistva u Crnoj Gori, vi onda organizujete izložbe medijskih natpisa protiv vlasti i kažete vidite crta se meta vlasti, kao bože moj, sad je crtanje mete ako se kritikuje. Znači, po prirodi stvari bilo koja vlast, znači, mora da doživljava i kritiku. Kritika treba se doživljava kao podstrek da se bude bolji. Znači, samo osobe koje nemaju ni trunku, dakle, demokratskog kapaciteta da čuju šta mogu da unaprede. Sve može da se unapredi. Tako da ja mislim da je to potpis Bebe Popovića. U Nišu smo od prekršajnog suda dobili informaciju da je 6 ljudi osuđeno prekršajno za prošlogodišnje proteste, za organizaciju i za kretanje po Kolovcu. Pozivamo svih 6 da se jave, znači mi smo sakupljali novac od građana odmah posle blokada. Mnogima smo platili, nijednog čoveka nismo ostavili samog. Pored nas to su činili i druge organizacije. Imali smo i svog advokata koji je pružao pravnu pomoć i organizovali smo druge advokate. Naša logika, znači, duh tih protesta je bio i blokada je bio solidarnost. Pozivam njih, molim vas i u vas, imate moj kontakt. Znači, ukoliko znate njihova imena, možemo i mi da ih dobijemo i kontaktiramo. Ne želimo da bilo ko sam trpi štetu. Neki broj ljudi je govorio, znači, nema problema, platit ću sam. Nekima smo mi plaćali i to je apsolutno u redu. Smatramo da je to bila zajednička borba, zajednička bitka, zajednički uspeh i da zajedno treba podnesemo i taj teret. Ti protesti su bili prošle godine, dosta se od tada promenilo stvari. Da li očekujete nove proteste i da li očekujete povratak Rio Tinta na Velika vrata ili po drugim imenom? Pa Rio Tinto se vraća na neka mala vrata i to će sada zaista biti jedna velika rovovska i teška borba. Znači, ono što je suština, nećemo prosto te ljude koji se naročito nalaze na udaru na terenu, to je suština da njih ne ostavimo same. Suština je da nastavimo tu borbu za javno mnjenje kod svakog čoveka, jer vlast pokušava sada da izvrši pritisak stvarajući dve stvari. To je da je zapravo ekološki moguće izvršiti iskopavanje jadarita, što nije prema naznakama Srpske akademije nauke i umetnosti, to što se razmatraju, još uvek razmatraju, ne kao sigurni patenti za izdvajanje litijuma iz vode, koji kod nas nije u vodi nego u jadaritu, znači to ne znači da se može, ja nisam niti hemičar, niti rudar, ali ovo govore stručnjaci i Srpska akademija nauka i umetnosti, nije dakle moguće sprovesti, za to će biti bitka. I druga bitka je da oni kao i uvek obeshrabe ljude da je promena moguća. A promena zavisi upravo od svakog čoveka. Iako svi nastavimo da se borimo za to, imamo jasan plan i dobro se organizujemo, mi smo ti koji odlučujemo šta će se dešavati u ovoj zemlji, kao što smo mi bili ti, građani ove zemlje, narod Srbije,
ko je sprečio izgradnju mini hidroelektrana, ko je branio zelene površine od parkića na Banovom brdu, u bloku 37, Banje Reve, znači drugih mesta po celoj Srbiji, do brojnih drugih građanskih pobeda koje su napravljene. Pojavila se nova spekulacija da je plan da ako dođe Rio Tinto ili neko pod drugim imenom, da bude povezan, odnosno da Srbija ima i fabriku baterije, fabriku automobila, da je to razvojna šansa za Srbiju. Da li je za siromašnu zemlju litijum razvojna šansa? To sada lepo zvuči, ali mi treba da komentarišemo, meni deluje da mi stalno komentarišemo tu medijske neke, dakle, mamce vlasti i to je stvarno neukusno. Da li je tehnologija i da li su tehnološki razvoj super stvar? Jesu. Ali komentarisati te lepe želje predsednika, to je kao da sad komentarišemo izjave barona Minhausena. Dakle, neka vaši gledaoci ukucaju 2013. godinu kada smo tada videli koliko se najavljuje fabrika elektročipova. Znači, Srbija je tada trebala da postane tehnološko čudo, to je nešto što je mahano. Gde su ti elektročipovi? Nema ih kao Mislim što da nema ni... Mubadala let... zvala, je tako? Nema, tako je. Nema ih kao što nema ni letećih automobila, kao što neće biti ni električnih fabrika. Znači, ova vlast vidi Srbiju kao bukvalno pretvaranje Srbije u koloniju, dakle, gde vi imate jeftinu radnu snagu, rudnike prljave tehnologije i iznose se non-stop laži i neistine. Da li rudnici u postojećim mestima, oni kažu za zatvaranje svih rudnika, to nije tačno. Da li rudnici u postojećim mestima gde postoje, da li njih možemo zatvoriti? Ne možemo. Ali šta možemo uraditi? Možemo taj ogroman profit koji se isisava iz zemlje da iskoristimo, da se koristi najsavremenija tehnologija. Tu ima prostora u budžetu. Da to bude ne ekološki najodrživije, da se ne uništava niti život i zdravlje ljudi, niti životna okolina. Dakle, i možemo da tamo gde treba se otvore novi rudnici, ako nema ekološke, znači održivosti, da to sprečimo, zato što tamo već ljudi žive dobro od poljoprivrede, konkretno u Jadru. I ja mislim da to nije vizija Srbije. Manuelne fabrike sa malim platama, jeftina radna snaga i prljave tehnologije. Ja mislim da je vizija Srbije, znači upravo to, a da bi se to desilo, ovi mladi ljudi koji odlaze iz Srbije treba da se vrate. Oni neće da se vrate ako imaju loš vazduh, ako se zapošljavaju ljudi samo preko političkih stranaka, što se zapošljava već dugi niz godina, znači i pre ove vlasti, ali ova vlast to dovela do savršenstva. Neki stručnjaci koji se bave geološkim istraživanjima žalili su mi se da su došli u situaciju da su sva istraživanja postala nepopularna u poslednjih nekoliko godina, upravo zbog jake polarizacije oko litijuma, Rio Tinta, vaših kampanja i ostalo. Pa jeste i to je tačno i vi mislim, prvo ključnu odgovornost ima onaj ko drži poluge moći, institucionalne moći. To je vlast. Mi našu moć kreiramo prvo pravnim i naučnim argumentima, a onda uz podršku ljudi na ulici. Mi smo otvarali uvek stručnim argumentima svaku od tih debata. I zašto ne treba zakon o referendumu i narodnoj inicijativi? I zašto ne treba zakon o eksproprijaciji? I to je vlast bagatelisa. Da bi tek kad se pojavi kritična masa ljudi na ulici izlazila i rekla ja u pravu su bili ovi i za zakon o eksproprijaciji, i za zakon o referendumu i narodnoj inicijativi. Imate izjave narodnih poslanika vlasti koji kažu super su argumenti, to smo mi trebali da uvažimo. Slično je i sa ovim ekološkim argumentima. Slično je i sada se usvaja to vezano i za znači zagađenje vazduha. I dobro je da se usvaja, ali vlast ide na bilo kakvu kritiku, čak i kada primeni to. Ona ne može da prihvati da građani utiču na to kako će živeti u sopstvenoj zemlji i ona posle toga napada ljude, ide u jednu vrstu ekstremnog ili vređanja, ili znači iznošenja neistina, ili raznih optužbi i vi dolazite upravo do situacije, do te polarizacije javnog mnjenja. Vlast sama iznosi da ste vi apsolutno protiv rudnika. Znači, pripisujem i na taj način ona pokušava da napravi neku većinu tako što
onda faktički izjednačavajući te rudnike kod dela ljudi zaista stvori averziju prema svim rudarskim kompanijama. Dakle, Savo Manojlović i Kreni promeni nisu protiv geoloških istraživanja i rudarstva u Srbiji. To su, dakle, protiv, znači, protiv, šta, generalno biti protiv nečega, znači, što se sprovodi, mi smo da se apsolutno, znači, ima, nama je govoreno da smo protiv uglja, nikad nije rečeno. Rečeno to, znači potpuno smo svesni da je u tom momentu energetska održivost Srbije zavisila od uglja. Nas predsednik optužuje zašto? Zato što je postavio nesposobnu osobu iz stranačkog poltrona koji je uništio EPS, gde nisu pripremljene rezerve uglja, postojala je opasnost da je ova zima bila i ole oštrija, EPS bi doživio potpuni kolaps i građani bi se smrzavali. Sada će se na sreću izvući. Jer ne želim da bilo ko u zemlji pati da bi neko imao političku štetu. Želim sve najbolje i narodu, i svojoj zemlji, i svim građanima. Dakle, vi imate, znači, oni su uništili tu priču i pokušavali da druge optuže. Znači, mi smo samo za to da se poštuje zakon, nalazi struke, da tamo gde se kaže nema ekološke održive, a nema je za litijum i bor, se ne otvaraju rudnici, tamo gde su već otvoreni, gde je priroda na neki način već devastirana, gde ljudi vekovima žive od tog rudnika. To prosto sada je nemoguće sprečiti, ali to znači da možemo da dovedemo najsavremeniju tehnologiju, isto je i kod fabrika i kod drugih stvari, taj ogroman profit da se nateraju, da se uloži u to, da se postigne neka ekološka održivost i da se ljudi zaštite na radu. Vi imate često i nesreće, dakle, ja imam prijatelja iz rudarskog kraja, njegovih, ja mislim, petoro prijatelja iz detinjstva je poginulo u rudniku. I ja stvarno mislim da vi u rudarstvu sa tolikim profitom, deo sredstava morate da izdvojite i za bezbednost tih ljudi, i za standard tih ljudi, i za ekološku održivost zemlje. To su prosto neka vrsta pravnih standarda. Mi tražimo to. Idemo na drugu temu. Pre nekoliko nedelja pričali ste o tribini koja vam je otkazana na FPN-u, koja je organizovala Konrad Adenauer fondacija. Koja je to poruka bila, odnosno kome je bila ta poruka? Vama, Vučiću, SNS-u, opoziciji? Ne znam. Znači, prosto malo je nezgodno baviti se analizom kada ste na neku, u neku ruku i akter određene priče. Dakle, to je bila tribina koju organizuju već duže vreme za mlade na FPN-u. Meni je žao. Na kraju je ta tribina cela otkazana zbog skandala koji se desio. Konrad Adenauer jeste jedan od organizatora, odnosno sponzora, i oni su, dakle, tražili, eksplicitno ovo iznosim uz odobrenje Bobana Stojanovića, našeg politikologa, koji je bio jedan od organizatora i koji se nakon toga povukao iz organizacije, znači uz njegovu saglasnost, inače ne bih prosto iznosio javno, rečeno je da je direktor fondacije u Beogradu Devčić tražio eksplicitno da se ja sklonim sa liste govornika, iako na samom događaju Dani javnih politika učestvuju ličnosti iz javnog života i prijavljeni su bili, oni nisu otkazani, niti predstavnici vlasti, niti predstavnici opozicije, niti predstavnici ostalih aktivista, ali je traženo eksplicitno da se ja sklonim zarad dobrih odnosa sa Srpskom naprednom stranku. Ja smatram i ja ne želim nikome da zabranjujem. Ja uopšte nemam problem što će, recimo, što su predstavnici vlasti trebali da govore. I ja smatram, trebali su i Ivica Dačić i Siniša Mali, i ja smatram da treba da govore pred studentima. Ja nikad nikome ne bih zabranjivao da govori. Studenti sami će čuti, opredelit će se, vidjet će ko iznosi koje argumente i imaće svoj sud. O tome. Smatram da niko u našoj zemlji nama ne može da zabranjuje da govorimo, a pogotovo to ne može da radi direktor neke fondacije koji je došao i radi u suprotnostima sa načelima fondacije, dakle, i sa idealima Konrada Adenauera, koji su, meni se čini, to što je on uradio, to nije ta Nemačka Konrada Adenauera koji je bio žrtva neslobodnog režima nacističkog, koji je mnogo propratio i zatim u Nemačkoj uvodio, dakle, demokratiju. Prošle godine u delu javnosti pominjani ste kao idealan predsjednički kandidat, odnosno početkom ove godine. Kakve su vaše političke ambicije dalje? Pa to sam već odgovarao. Dakle, stvarno želim da se zahvalim i vama na pitanju i svim, dakle, ljudima koji to
postavljaju kao pitanja, doživljavam iskreno kao neku vrstu priznanja i za ono što sam ja radio i kreni promeni i tim oko mene i ljudi dakle, koji su sa strane učestvovali. Prosto sam neko koji do sada, dakle, nema problem da komunicira jasno stavove. Opet voli kada izađe, ako se odluči za nešto, da to uradi strateški. Ne želim sada ni da se postavim u situaciji da se ja kao nećkam, a ljudi me kao ubeđuju. I ako i kada budem odlučio, ja ću zaista javno izaći i to saopštiti na neki nesumnjiv način. Da li, ajmo ovako, hipotetički, da li možete zamisliti sebe na nekoj funkciji dok je SNS na vlasti? I drugo pitanje je da li možete zamisliti sebe da budete predsjednik neke opozicione stranke? Pa, dakle, uopšte vezano za ulazak u politiku sam negde odgovorio prethodnim pitanjem, ali mogu da odgovorim, tako da to sam pokrio ovo drugo delo, pitanje vezano za opoziciono. A što se tiče da budem deo najjavnoj funkciji kao deo SNS-a ili neke koalicije, apsolutno ne. Ili što bi rekao dakle Konrad Adenauer kada su u pitanju sloboda i pravda, dakle on je imao tu rečenicu koja je bila neka vrsta i njegovog slogana, bez kompromisa. Dakle, nema kompromisa kada su sloboda i pravda u pitanju. Moje mišljenje je da ta stranka apsolutno krši te vrednosti. Nemam ništa protiv ljudi koji glasaju za tu stranku, koji je podržavaju, nemam ništa protiv ni običnih članova, mnogi od njih su učestvovali na blokade, neki su dolazili da potpisuju našu peticiju. Dakle, narodnu inicijativu, iako im je bilo zabranjeno u samoj stranci, ali ja mislim da ono što ta stranka radi, da ima jedan sistem gde maltretira ljude, gde tera ljude i zloupotrebljava javna preduzeća da rade ono što prosto nije u redu, da zabranjuje slobodu govora, znači to je apsolutno u suprotnosti sa mojim principima i ja pre svega imam velikih problema sa načinom na koji se vrh te stranke obogatio, šta je uradio sa Srbijom i to nije problem samo te stranke, to su preletači iz svih stranaka, znači sakupljeni od prethodnih 30 godina najgori ljudi svih stranaka i ja mislim da je to zabluda u Srbiji da se menja. Dakle, vlast faktički, vi vidite da se zameni 20 figura, a da non stop isti ljudi, znači ljudi to na lokalu isto, osjećaju sigurno gde se samo menjaju ti partijski dresovi. To je apsolutno nešto suprotno sa mojim principima i odgovor je, dakle, na takve ponude hvala, ali ne hvala. Poslednje pitanje, generalno, ima li u Srbiji mesta za jednu nacionalnu, demokratsku i liberalnu opciju? Ja apsolutno mislim i ja mislim da pokazuju da, znači, promene, da je moguće da do promene dođe kada se pomire te određene, dakle, vrednosti koje zapravo sažimaju. Ja mislim da u političkoj istoriji, ako gledate, vi uvek imate dva tipa društva. Jedno je društvo koje ne može da kanališe sopstvene razlike i kojima onda vlast, da se ne bi bavila životnim problemima, stalno nudi razlike i podele povodom milion drugih stvari i stalno svađa ljude međusobno, targetira ih. Druga vrsta je da, znači, društva je društvo koje kaže postoje određene razlike, ali ajde da rešavamo trenutne probleme koje dotiču sve. Ajde da utvrdimo neki minimalni konsenzus, znači i nacionalnih, i ustavnih, i ljudskih prava koji možemo da ostvarimo u ovom društvu, ajdemo da ga unapredimo, pa ćemo o razlikama kasnije raspravljati. I imao je Zoran Đinđić tu rečenicu, ako stalno budemo radili ono oko čega se slažemo, nikada nećemo doći do tih razlika, ali ćemo shvatiti zapravo koliko su one ipak sporedne u odnosu na glavne probleme. Ako mi treba da rešimo vladavinu prava, da svako može da nađe pravdu pred sudom, da dobije efikasnu presudu, ako možemo da rešimo zagađenje vazduha, ako možemo da rešimo to da se ljudi ne zapošljavaju prema partijskom principu, da se osjećaju bedno, nego da imaju jedan dostojanstveni život, da žele da se vrate iz inostranstva, ja mislim da je to nešto oko čega možemo da se složimo svi, bez obzira na verske, nacionalne ili političke razlike. Hvala vam, gospodine Manojloviću, na ovom gostovanju. Bila ovo emisija 15 minuta. Moje ime je Milan Zirojević.